Dobar Vlajo, pati, ajmo skreni ovde na centar. Vidi ovamo, svako za sebe u ovom srednjem polju, vežba oblikovanja, ovde ide, znači slalom, dolaziš do kapica, ulaz, izlaz ili bočni tip, ovde svako ide za sebe, a u sredini vežba oblikovanja. Može, šta god, jedna noga, druga noga, visoki skip, bočna kretanja razna, čučanj, tako. Ti uvek kreneš od ozgo, rameni pojas, karaoka, mali skokovi, rotacija, dođeš na stanicu, otvaranja, zatvaranja, raznolika kretanja. Thank you.